Iz Doma zdravlja u Nišu u prethodnih nekoliko godina otišlo je više od 300 zaposlenih, kaže direktor ove zdravstvene ustanove, Milorad Jerkan. Time je rešen problem viška zaposlenih. Jerkan dodaje da su ostali samo oni koji su zaista potrebni i da se očekuje prijem novih stručnjaka. Dobili smo obećanja da ćemo po normativu koji postoji, dobiti sve ono što nam pripada i mi ćemo nesmetano moći da radimo svoj posao. Jeste da je velika potreba za prijemom lekara, međutim u ovom trenutku nije objektivno reći da ćemo zaposliti veliki broj, ali prema normativima i prema kadrovskom planu bit će sve ispoštovano. U prethodnom periodu je kompletno rekonstruisana zgrada Doma zdravlja. Za tu namenu je Ministarstvo zdravlja izdvojilo 120 miliona dinara. Takođe, nabavljena je nova oprema, ultrazvučni aparati, oprema za sportsku i fizikalnu medicinu. Dobili smo i dva aparata za audiogram i još jedan aparat za proveru dečijeg sluha, tako da smo i sa strane ORL specijalizacije uradili nešto što se radi na tercijarnom nivou. Jerkan se pohvalio i uspehom lekara ove zdravstvene ustanove, koji su u prethodnih godinu dana održali 334 akcije. Posetili su stare u selima oko Niša i osobe sa invaliditetom, koje nisu bile u mogućnosti da dođu do ambulante, održali preventivne preglede u svim radnim organizacijama, savjetovalištima za dijabetes, trudnice i mlade.